Ulazim u svoj video, bravo. Mnogo sam mala, Lea. Ja sam se malo spustila. Evo, ne, imam ideju, čekaj. Sad će Ana. Zdravo svima, dobrodošli na kanal Ana Lazarević. I ja sam Ana, kako kažem? Ćao svi ljudi i dobrodošli svi u moj novi video na ovom kanalu. Danas je tu sa mnom Sara i Lea. Kad je bilo slatica. Ne ljudi, ja moram da vam kažem da smo moj video poslednje snimali i reka sam već da je 11 sati, ali ajde da odradimo izabrani video. Ja sam ovo želala i dočekala da oblačimo mi Anu. Zašto? Nešto da se često da vidim tipa da se ona bukla slično kao Lea i onda sam u fazonu treba mi da obučemo. Iskreno da se provamo. Znaš koja je jedina stvar koju se ja ne radujem? To svi ljudi znaju koji prate meni i Saru. Pošto radimo neku vrstu challenge-a, ko će bolje obući Anu, Sara ili ja? Ja se ne radujem tom challenge-u jer sam ja uvijek ta koja izgubi kada ima challenge sa Sarom. Čekaj, pa zar oboje? Oboje ne idete na fakultet koji je vezan za modu, za... Ja idem za modu, za marketing. Ja znam kako da ćeš zapamjeti. Kako ćemo ovo pobjeti? Ja sam nadarena, iako sudiram marketing. Sara, samo pogledajte. Što mi fali, a vi ste ga ponovno modeli. Ovilica preko majice sa slikom mete. Ovo je jasno. Uglavnom ljudi, pa neka bolji pobjed, ja se ne takmičim, ja sam maskota. A inače, ko će birati i ko je pobedio? Cale ili publika? Cale. Hoće da staviš na story da kao glasaju ko te bolje. Može i na story. Ali glasi za tebe onda, ajde, subscribe. Boga mi ne zna. Dobro, onda Cale ocenjuje, Cale će iskreno. Cale. Ja kad se učkorim lej. Cale, s kim si bliž, ona te nikad. Anyways. Cale, ona te nikad nima. Mene gledaš dva put nedeljno. Prvi tablič. Ja. Ajde. Sad, i ja sam, čim sam ušla, Cale i ja smo primijetili ovo. Ti se ne pitaš. A, pa to Sara, užas. Evo, to je moje. Ana, priđi bliže. Ja koji sam mislim da je visoka da ovo vratim. Čekaj. Ja kad me ubije cipela. Ajde ovako, ajde ovdje su farmike, to nije veliko interesantno, ali... Ovdje imamo baš neke ono stvari. Hoćeš da, kako, u kom fazonu ono te oblačila sam, to svi mislili. Ja treba da bude street style, elegant. Šta treba da bude? Šta treba da bude, ajde. Elegant. Elegant. Znaš da ne volim to. Ili šta da bude? Bolje nekako da bude. Pola. Šta kažeš? Sportski. Jedan sportski, jedan elegant. A to je glupo, znaju te kao sportistkinju. Pa da ne znam kako će Lea da me obuče. O, ne valja to, ja više sam za neku žurku. I za event, da, elegantni žurka. Da, okej, da je žurka klub, da razumiješ. Ana, ovako, okej, ja imam nešto što mislim da bi tebi baš dobro stajalo. Mislim, ne znam kako mi tebi sviđa, ali ide jedna mašna se vezuje oko toga, imaju pantalone dole i ovo, nije toliko udobno, ovo malo zada grebe, ali jako dobro stoji. Saro, mislim da malo gubiš, ali dobro. He. Sara se pojavi. Stavit ćemo to tu, to će se vidjeti elegantno. Tu. Ja tebe vidim u ovim patikama jako. Uz ovo? Ne uz to, ali da imamo neki street style da bude kao Japanese. Dog skill. Da? Znam, ove ćeš patike sa karirnom sukim, jednom čak. Ja kad ne obuku za... Znaš one što... Znaš one? Ova suknica. To i što je... Ne, znam, bolju imam. Mogu ja sama da ocenim, ovo ili? Ana, slušaj, znači... Ana, koja se ništa ne pita, Melja je 20 na sat. Ja koja sve vreme obitavam ovdje, ovo ćeš da obučiš. Ale, ti, da se sve ovo vremena rekla, ne, ovo ćeš, ne, sad ćeš ovo, veruj mi, Ana, sad obučiš ovo, pazi, ovo ne. Ana, ne, ovo ćeš da ovo... Ja ću da... Ovo će da bude stresa u svojim patikama. A šta je to? Mogu malo da posjedim? Imaš ovdje tamo džumajzu da ti nađem sa Ana, to ovo će biti Ana tako dobro. Ja Ana što će budeš bukvalno wow. 12 o'clock midnight. Bože, a ti? Ovo nije tvoj hol. Ana koja mora da puči 20 outfita. Ne, dva. Znači izabrala si ovo dva. Čekaj samo da vidim, Ona trebala već jedan da oblači dok ti drugi tražiš ili? Da, to će ispod. Ajde, prvo ćemo elegantni ovaj. Ajme. Mi ćemo da napustimo, da pustimo Dragona da se obuče. Napustite objekat. Ajde, teško mi ljubavi luda. Glavo!
Luda. Meni je ovo jako dobro. Naš kolega mi se sviđa kako ti stoji. Pepička bogi. Prelepo. Znam, moja mašnica. Ana, da li mogu da budem tvoj stilista, neće ti odlučivati nešto. Malo da se pogledaš na što ličimo, idemo da vidimo. Prelepo. Meni je baš top. Jo, ja bi ovako otišla. Saro, al ti gubiš. A da. Pa dobro, to tu možda se priši na sredini ako ti mislim onako nekom smeta, ali jako dobro. Svi Sarinu facu, bože. Sara, ti nikad nećeš da znači ovako dobro outfit za ono, znam? A Sara ti pamti outfit, ti posle ocenjuješ koji pobednik. Mm-hmm. Ali ljudi, ja moram ovo da vam pokažem, Sara, molim ti siđi. Gledaj ovo. Siđi. Ti velike siđi. Znači, ne mogu. Iskreno, 8. Previše zatvorena. E pa neću, ne mogu otvorena. Previše sam. Snimi lepo. Pa kako mi gađa patiku? Mislim, meni se najviše... Osjeća me na čokoladu, ono plavo, ali da? Da, da, jeste, jeste. Meni se najviše mi se sviđaju cipele. Da, Steve Mende najbolje u svetu. Ej, šta se sad oblačiš? Sad oblačimo street style, rekao sam da je to Tokyo street style, zato što oni baš tamo tako sređuju tim bojama i svemu. A sad ćete ostaviti mene i Anu same, da joj objasnim šta će kako da obuče, da mi napravimo taj genijalan look. Niste vidjeli kako se cale saplao? Takac. Kako je dobro! Svarno to. Ako ja u čarapogom. Ali nije fair, aj to skao nije. Jo, pre dobro. A baš je dobro, jo. Meni se jako sviđa sve kako stoje. Jako je lepo, bukvalno kao street style, a opet si kao preslatka. Da, ali ovo je baš kao ozbiljno, a ovo kao dole top. Da, pa dobro tako ja. Ja se nerviram, pa ja ne znam što da obučem. Ne, ali... Sada je to propala, nekako da je uopšte sve. A propala si ti. Sad će kaži da je paco. Pa to ovčić, pa to ovčić. A, znam da si ljubom, znam krije sir u džepu. Ne. Krije sir u džepu, lepo ima malo sir. Dana ima prelep sir, jeli smo danas. Da, pa mi je belo, znate. Da. Obožam ovakve patike, bukvalno. I kupila sam ih po cijepala, su mi se posle mesec dana. Futbalerka. Ovo mi je devetka. Devet. Bolje ti je od onog. Da, ali lepše mi je uživo nego na kameri, iskreno. Još imam razu šminku uz to. A sad te ostavljamo Sari. Bravo, gledaš šta mi je kao najvrednije u armaru. Sad se ne vjerujem ovdje. Kaže je najvrednije. A što nije lako, brate? Nije uvek sve to koliko je nešto... Ovo Leva. Ovo Leva. Ovo Leva. Ovo Leva. Ovo Leva. Ovo Leva. Ja kad ostavim šminku, okej. Okay. A ja bukvalno ni do kraja nisam. Od muke, Lea, od muke. Tiš od Sare, 100%. Ne. Mala, i dalje si mala. Jeste, ora meni, ora meni. Cale, ajde malo otpevaj pesmu. Ja sam koliko veliko kad sam ja uspjela da budem kao Sara, brata. A da ugasim kameru. Sara je bande. A da ugasim kameru. E pa moraš da snimaš Saru, vidi Saru sad. Sara se muči sad. Odakle? Odakle me znaš, ma kako me znaš? Jako mi je teško, nikad mi nije bilo težo. Životu meni je najteže. Ja kad kopam po svojim timu. Jako, jako mi je, bukvalno mi je preko. Sara konkurencija je zdrava stvar u životu. Ne znam uopšte šta bih vam rekla na sve ovo sad. Evo je reći znači. E, alo, to su moje cipele. Možda imaju neke moje, ali ja. Nema je, Saro, vremenu. To su, Saro, ajde, nema varanje, stvarno, to su sve moje. Ne. Su moje cipele opet. Da znači, one. Bele. Cipelo ti se slažu sve. Da. Je to za svadbu prilika ili? Sane, znači nije mi lako sada. Znači da, u 10. Ovo je elegantan outfit, pa što će ti onda biti s 300 euro, ako ti ovo je tebi elegancije, devojko. Idemo da vidimo na šta Ana liči. Oh, hello! Ne! Ne! Štikli idu na prvu. Ko je? Štikli objavati. Ja. Ja. Trenutno. Ja kad se udam. Lepi outfit, ali nije mi u zanu. Nije mi u zanu. Šta nije u zanu preslatko izgleda? Slatka si, ali nije mi u sebe. Ti si mi nekako sa girly, rosa. Ja se razumem. Cijel, ajde iskrio, daj ocenu. On izgleda prelepo, izgleda mladalački, a elegantno. A gde ide ovakva? Proleće, u restoran. U restoran? Na ručak, da. Ide u ručak. Jesu si malo velike cipele, sve se to da zređeno. Pokaži, molim te, pokaži. To je samo malo, to nije puno. Može, možeš džeparac da staviš mjesto torbice. Hvala Bogu, ostalo joj je i taman, ja sam misleći se... Šta ti misliš, koji ti je lepše, ovdje, daj ili moj? Nema šta da je lepše, šta? Ej, ili ja ocenjem ili Cale? Cale, šta je lepše, govori. A ne, šta je lepše, ocene. Ocene, ajde. Ovo mi je iskreno šestica.
Ja ništa nisam. Iskreno. Iskreno. Baby, baby, to je budu. Ovo mi ne ide na ovu majicu, uopšte. Ne ide, to ide, ne ide. Ne ide. Kako kaže, koja bi tebi majice išla majke? Google. Bebe, budu, znaš me ludu. Ne, to nego. Odakle me znaš, ma kako me znaš? Ide ta majica. Samo da kažem. Odakle me znaš, ma kako me znaš? Lera, skrećeš pažnju namerno, si dobar avac. A ti, ako pomoženu. Ja ovo sviđa, ja imam prosto godine, za to da kažem. Ja kad sam puna sebe. Ja imam 23 godine. Šta ovo dete zna ovde? Nemam tu poraz, jer se mnogo bolje razumemo neke stvari elegancije. Ponekako lepo stoji, molim. Ja kad idem na fakultet za biznis. Predivno. Hostesa, nova naša hostesa. Preko granice smo je uvezli. Ona je lepa devojka, pa je lepa da bude obuče. Ali ona je to je se tačno, ali ako izađe u ovome i u onome, u ovome kad prošete ulicu, ma muškarci ovako. Znaš kako mi deluje? Kao iz Italije. Ne, iz Italije, da. Izgleda kao da izašao iz Italije, kao iz nekog italijanskog. Italije. Zato što Bukoro prošetala. Zato što Italijanka obuče najbolje. Njujorkom, to je to. Ja ću samo to sada kažem. E ovako ljudi, upravo skidam Sarin outfit, oni tamo bukvalno nešto pričaju vezano za to da Lea spava u 10 tipa uveče, a svi ostali ležu kasnije. I skidam ovaj Sarin outfit, sve mi se sviđa za sada. Ovi sad Sarin što oblačen ćemo tek vidjeti, vidjet ćemo kako će mi sve to stajati. Jako mi smiješno stoje sve štikle zato što... zato što su mi sve ogromne, ali mislim, nisu, zapravo Lejine mi nisu toliko ogromne koliko Sarine, ali dobro, kad bi imala Sarinu visinu, to bi bilo top, tako da idem da oblačem, da sam sjajna. Ništa, ljudi, sad ću pozvati Saru i Leo da dođu da vide. Preslatko. Preslatko. Ne, pa ništa nikad ne da vidim, brate. To, ne, to... Ne, slatko je, ali moje desne se te bojim. Pa da li kako, ovako? Au, Ana, mnogo si mala, pa ti ne možeš tako mala da mi dođeš ovdje. Da, ja dajmo, ne mogu da stilim. Ovo je, bre, jedna... Ovo je struk, ovako. Jedna trojčica. Dobar stilista, nikada ne bi svom modelu rekao mnogo si mala, nego bi našla savršena. A za to služi to. Hvala publiko što ste verovali u mene, hvala! Hvala! Security! Se ne razumete u modu, cale Lea, ovo je vrhunski. Ja kad sam u čošku da idem. Ti si toliko prvo i osnovno bukvalno pačke, draga. Ovo treba da bude napred. Pa nema etiketa ni vama ni vama. Ovaj rad treba da ide napred. Vidite da mi taj rad sve to promenio i učinio da sad da to ovaj outfit ide. Ovako izgleda kao neki mali dinosaur. Ej, što sam ja dala da kažem? Go to Texas, go to me. Tako je, bravo. Meni je ovo mnogo lično, dinosaur se pišite komentarima. Hvala publiko, kisi. Sada je lično dinosaur sa, da. Ali mnogo ti je to veliko, razumeš? Samo da je ovako, da je uže. Veliko je. Ali je isto manja, ali je miš, ne mogu, znači ću sigurno. Trojka plus. Sale, mi se više nikada nećemo družiti, viđati, raditi. Jer je zamišljaš ovakvu negde? Da, ali kao da je mnogo manji broj. Gde bi je poslala takvu? Sale, nemoj, morate priči. Lea, ti si je obukla u njenu veličinu. Sve. Znači, to dva. Molim te, suzdrži se od komentara jer mi ipak treba da radimo još zajedno. Odakle me znaš, kako me znaš. Mislim da Lea treba da ide da spava. Ja sam bolje obukla. Ja neću ništa reći. A da li želite da obačiš ti Leu ili Saru? Postavi pitanje. Lajkujte ovaj video, Janko, 100.000 lajkova, drugi deo. Znate kako ja kuma kažem? WTF. Nikad ne odustajem. A ja moram da kažem, odakle me znaš, pa kako me znaš, tako da, ljudi, vidimo se, baby, to je budu. A mi se vidimo u nekom od sljedećih klipova. Ćao!